Poštovani gledalci, kao što ste već navikli, novogodišnji intervju sa gradonačelnikom Novog Sada, gospodinom Milošem Vučevićem. Hvala što govorite za Novosadsku televiziju. Hvala vama, Emilija, i vašim saradnicima na prilici da se ponovo putem Novosadske televizije obratim ili odgovaram na određena pitanja Novosadžana. Mi možemo da vam postavimo sva pitanja, ali uvek, tako? Ja nikad nisam tražio, vi možete potvrditi. Nikad nisam ni zabranio pitanja na bilo kom događaju, niti sam tražio napred pitanja. Meni bi bilo dosadno to da tako radim, verujte. Pošto postoje neki koji zabranjuju. Ima i političara koji ne daju da im se postavlja pitanja. Mene su pogleda pitaju svi koji su bili na svakom događaju. Bez bilo kakve razlike. Počet ćemo sa onim što interesuje Novosađane, a to je ono što je urađeno u 2019. godini. Šta je na vas ostavilo najveći utisak i šta ćete zapamtiti iz 2019. godine? 2019. je svakako obeležila činjenica da smo bili Evropska omladinska prestonica, da smo stavili snažan akcenat na omladinskoj politici ili politici prema mladima, ne sputavajući naravno naše ideje i ciljeve oko ostalih infrastrukturnih i komunalnih pitanja. Snažno krenuli obnovu voznog parka u gradskog saobraćajnog preduzeća. Završili u poslednju fazu Žeželjevog mosta oko obilaznice u Petrovaradinu. Nastavili ulaganje i obnavljanje kulturno-istorijskih spomenika, pre svega govorimo o podgrađu Petrovaradinske tvrđave. Stavili pod zaštitu poseban režim Almaški kraj kao najstariji deo Novog Sada sa Bačke strane. Tri bulevara nova uradili, počeo novo obdanište na Klisi, nastavili dalje da investiramo u škole, po prvi put obezbedili udžbenike za sve đake prvake u Novom Sadu, svi đaci prvaci su dobili besplatno komplet udžbenike, postavili najbolje đake na krv. Da, i ono što je najvažnije škole, da ste i za 20. smo najavili, da, i to je već praktično pred nama za koji dan. Kada gledalci budu gledali intervju, vjerojatno će već to biti na snazi, za svu decu koja su upisana u predškolsku ustanovu Radost na Tinstvo, a govorimo o 16.500 mališana, grad Novi Sad pokriva komplet troškova, odnosno roditelji više nemaju nikakvu obavezu da finansiraju decu u predškolskoj ustanovi. Povećali smo i iznos, odnosno broj dece koje subvencionišemo, iznos ukupan, iznos u budžetu i broj dece koje subvencionišemo u privatnim vrtićima. Došli smo do 3000 mališana. Da, to sam htjela da vas pitam. Tako jednu lepu vest su vam pojedini zamerili da zašto ne finansirate i decu u privatnim vrtićima. Nije zgoreg ponoviti ono što ste rekli da će, ako bude dobro se radilo, da ćete sledeće godine za 50% povećati i to subvenciju za privatne vrtiće. Pa hoću da, naravno, ponovit ću, ali ajde prvo da počnemo od toga. Nije obaveza grada da finansira ili sufinansira decu u privatnim obdaništima. Ali mi smo se 2015. kao prvi grad u Srbiji odlučili da to radimo. Svesni da ne mogu svi da upišu decu u gradska obdaništa, da su nam nedovoljni kapaciteti, da Bogu hvala imamo više dece, Bogu hvala imamo više dece, da su nam potrebe veće. Doneli smo odluku da krenemo u podršku porodice, podršku porodicama čija deca mališani su upisani u privatne obdanište. Njih da podržamo, a s jedne strane smo mi podržavali investitore, privatni kapital koji je investirao i otvarao privatne obdanište. I napravili smo dobro izbalansiranu odluku. S jedne strane, pre svega, dajete podršku građanima, porodicama sa malom decom. S druge strane, jačate i privatni sektor, onaj realni sektor privrede grada Novog Sada. Krenuli smo sa 1400 dece u privatnim vrtićima, došli smo sada na 3000, za 2020. 3000 mališana koji idu u privatne vrtiće će biti subvencionisani u iznosu od 8 do 10.000, zavisnosti od uzrasta, od doba, od strane grada, odnosno iz budžeta grada Novog Sada. Imamo ideju da podignemo i taj iznos subvencije, odnosno povećamo iznos subvencije u toku 2020. godine, ako budu, kao što ste vi rekli, na dobri trendovi u budžetu grada za 2020. godinu. Mi već smo radili proračune i imamo jasnu metodologiju da povećamo za 50%
iznos subvencija u privatnim vrtićima potrebno je 150 miliona dinara. Govorim grubo, naravno. To je nešto što po meni grad može da izdrži i mi mislimo da ćemo ići u tom pravcu. Ali moram da napravim da imam, da naglasim da imam jednu zagradu i jednu veliku dilemu. I molim tu javnost da mi pomogne. Da ne dođe automatski do poskupljenja privatnog vrtića. Da ne desi se sledeći scenarij, koji ja zaista ne priželjkujem i ne bih voleo, plaši me. Da grad sad kaže, umesto 100 novaca davat ćemo 150 novaca mesečno, tako ću plastično se izrazim, za dete koje ide u privatni vrtić, a da odmah za ti 50 novaca poskupi privatno obdanište. Pošto su i kapaciteti privatnih obdaništa nedovoljni. I oni to dobro znaju. Nedovoljne prime svu decu. Ili da se ne desi da mi to prelivamo sada u džepove vlasnika obdaništa. Nemam ništa protiv njih, pa i njih smo podržali kroz vodu. Ali nije nama namera sada oni da još više zarađuju od grada. Nama je namera pomognemo novosađanima koji imaju malu decu i čija deca nisu upisana u radosno detinjstvo. To je cilj takve odluke. I bit ćemo tu veoma obazrivi. Ako vlasnici privatnih vrtića ne budu tu, da kažem, kooperativni, budemo videli neke poteze, mi ćemo razmišljati koje ćemo dalje poteze povlačiti. Ali svakako ćemo pomoći dalje i svima. I nemojte zaboraviti, mi gradimo obdanište na Klisi. Treba krene izgradnja obdaništa na Adicama i projektuje se obdanište na Veterniku još jedno i na Sajlovu. I rekonstruišemo obdanište u Svetozara Miletića, proširili smo obdanište u Budisavi, proširili smo obdanište u Kaću, čeka nas proširenje obdaništa u Kovilju. A šta je sa vrtićem na Limanu? Ne znam, na koji mislite sad? Za vrtić gde su se pojedini građani bunili da bude izgrađeno, što je bilo u planu. Pa ne gradimo sad tamo. A što bi ja to sad silovo? Ja nisam to jedino dozvolio da se izbaci iz planskih akata. Ali vidite da u gradu ima atmosfera da neko se buni protiv plana da se izgradi obdanište, koje inače postoji po planovima već 20 godina. Od 20 godina, 1999, ako se ne varam, je predviđeno tamo obdanište. Govorimo o Limanu 2. Da samo građanima pojasnimo, odnosno približimo. Ali dobro, to je tako, nekad imate ljude koji su protiv svega. Kao što je to, nisu znali šta da mi zamere kad sam donao odluku o besplatnim vrtićima gradskim, a onda je bilo da li je to predizborno. Pa ja kažem ljudi da je bilo predizborno, ja bi to objavio 1. marta ili 1. aprila. Ne bi baš 1. aprila, mislio bi da šala, onda bi objavio 2. aprila. Onda bi objavio na par nedelja pred izbore da to bude ekskluzivna stvar, da izađem s time u kampanju. Ja sam se vodio odlukama vezani za budžet, za funkcionisanje grada, za podršku porodicama, za podršku u radosnom detinjstvu. Onda bi objavio na par nedelja pred izbore da to bude sveže. Do aprila će to mnogi već zaboraviti, kad god budu u stvari izbori. Onda neće biti nikakva ekskluzivna stvar, to će postati nešto na što smo svikli, na što smo navikli, da je to skroz u redu i normalno. Iako nikada, proverio sam, nije bio besplatno obdanište u Novom Sadu, nikada. Do 1974. igrom slučaja sam se ja tad rodio, je, te godine, je bilo obaveza roditelja plaćaju i obrok ishranu za decu, a od 74. i boravak. Ovo je po prvi put potpuno besplatno. I to smo uspeli zahvaljujući novosađanima. To smo uspeli zahvaljujući tome što je budžet mnogo jači Novog Sada. Time što je duplo veći budžet za 20. nego što je bio 2012. Što je grad porastao, što smo doveli nove fabrike, što smo doveli razvojne istraživačke centre, što je ojačao IT sektor, što su ljudi opet našli posla, što nismo zatvarali fabrike nego otvarali, što se građevinska operativa probudila, što mnogo više gradimo, što imamo nove tržne centre, što su u mom mandatu, moja dva mandata, dva tržna centra izgradila. A usporavaju su... Inače, svi usporavaju i provode svi vreme tamo, tako? Tako je. I svi provode tamo vreme. A ja ne mogu da učestvujem u tom licemerju. Ja ne želim da budem taj kibicer koji dobacuje prazne stvari. Ja verujem da grad mora se razvija. Ja verujem da grad mora da napreduje. Ja iskreno verujem u to. Ja verujem da mi treba stvaramo bolju budućnost, bolju perspektivu za naše klince koje tek stižu. Da tako živimo i da radimo. Da
bilo je uvek razni kritika, ali ja sam jako ponosan na Novi Sad, na sve Novosađane što smo omogućili da 16.500 mališana ide potpuno besplatno. A rasti će broj pošto gradimo nova 4 obdaništa. I 5 imamo planirano na Jugovićevu, tamo gde se grade stanovi za vojsku, policiju i pripadnike službe bezbednosti. Vidite kako će to biti ekskluzivno naselje, kako ćemo to lepo urediti. Tamo će biti atletski centar. Za sledeću godinu smo pripremali pare za početak izgradnje atletskog stadiona, da imaju na otvorenom prvo, pa onda idemo na atletsku dvoranu. Dogovorio sam s ministrom Ljajićem, to su sjajne veste za Novi Sad, da dobijemo grant ili da kažem onako narodski srpski rečeno, besplatna sredstva u iznosu od 1.000.000 evra da uradimo projekat rekonstrukcije Spensa. Dobijemo projekat, da imamo konačno projekat da kako da rekonstruišemo Spensa. A krenut ćete od bazena? Da zamenimo fasa. Mi bazen sami već radimo. Radimo bazen s tim što sam dogovorio sa svim sportistima, plivačima, vaterpolistima, da ne radimo rekonstrukciju zatvorenog bazena, koji inače, dragi Novosađani, ima probleme, da ne kažem, curi voda od 1999. godine. Od tada postoje problemi na zatvorenom bazenu Spence. 21. godina. Kako smo u tim problemima? Da krenemo, zatvorene bazene na Spence-u moramo rekonstruisati, to smo pripremili pare, ali nas interesuje i projekat kompletne rekonstrukcije Spence. To je zamena fasadnog omotača, to je zamena krova, to je rekonstrukcija klizališta i to je rekonstrukcija klimatizacije, odnosno tih rashladno-toplotnih sistema. Spence ostaje tu gde je, u istom gabaritima. Neće se rušiti Spence. Pa neće, pričaju se hoće ja da srušim. Meni je drago, ja sam izazvao buru u javnosti, ali sam probudio javnost da pričam o Spence-u. Kad dođe izvešta o poslovanju Spence-a, kao svi, kao poslovali su u gubitku. Pa posluju u gubitku već, kako bih rekao, decenijama. Zato što ne mogu poplaćati vodu, struju i grejanje. Zato što taj objekat pravljen pre 40 godina u potpuno drugim okolnostima. Mi možemo se sad pravimo naivni, da mi to ne znamo, da nas ne interesuje. Godišnje trebao bi grad da izdvaja 1.000.000.000 dinara Spence-a. A tako, onda bi bilo mnogo. Daj da uložimo da napravimo da to bude, i da se hvalimo kao onda je pozitiv rezultat. Mnogo to košta ljudi. A da ne kažem, smo smanjili, za 50% sam smanjio broj zaposlenih na Spence-u od kad sam gradonačelnik. Za 50%. Za 50% smo smanjili. Bilo ih je 300, ne znam, dvoje, sad ih ima 160. To su teške odluke, to nisu brojevi, to su ljudi sa imenom i prezimenom, to su ljudske sudbine. To nije nekog preškrabate, pa kao eto ti si sad višak. To je moralo da se radi, da se pristupi, da vidimo kako socijalni program da predvide. Ove godine, 2019. To će vratno biti prethodno kad bude išla emisija ili nekom repriznom terminu, ako ima repriznog termina. Mi smo u 2019. smanjili za trećinu zaposlene. Gotovo trećinu zaposlene na Spensu. Su ozbiljne, nikakva sudski spor nemamo. Da. Nismo imali nikakve potrese. Mnogo stvari radimo, velike stvari iz nas čekaju, kogod bude vodio grad i kako god građani odluče. Moramo da radimo novi most, bar jedan još novi most, moramo da rešimo centralni prečistač, zato mi gradimo onu centralnu crpnu stanicu, glavnu crpnu stanicu kod Žeželjevog mosta. To je investicija od 8.000.000 evra grad plaća. Pa nas čeka onda gašenje crpne stanice na uglu Radničke ulice i žrtava racije. Onaj objekat koji proizvodi poprilično neprijatne mirise građanima i šetačima na Keju. Tu nas čeka izazov kako ćemo to da uradimo, da ne raskopamo ceo Kej, ako da gledamo da li možemo tehnički da podbušimo, da Kej nastavi normalno funkcionišati, da mi idemo ispod, da kažem, površine i da postavljamo taj cevovod, da oslobodimo jednu od najatraktivnijih lokacija u gradu, taj ugao, da to bude lepota Novog Sada, kada gledate stvrđave, a ne prastari objekti koji pri tome baš ne prave lep ambijent za život. To su nam sve velike stvari, moramo deponiju da radimo. Evo, znate, mi pokušavamo projekat deponije, samo nam ulažu žalbe. Komplikovano je sve, ništa nije jednostavno. Morate 100 puta sve da probate, da napadate, da se borite. Pa da, svi građani jedva čekaju da se deponija reši. Pa svi čekamo se reći deponija prvi ja, zato što drhtim da ne dođe požar uvek nekom. Znate, to je poprilično traumatično kad ste gradonačelnik. Ali
moramo biti iskreni, problem deponije postoji već koliko, pola veka, mislim. Tamo to odlažemo i lagiramo i nemamo do danas ni projekat regionalne deponije. Projekat nemamo. Ne da izgradimo, i projekat nemamo. I kad mi neko kaže, pa imamo problem deponije, pa znam ja to, pa kao da ja... Prema da pričate, vi kod da ste ostavili tamo najuređeniju deponiju na svetu, pa je neko zapustio, pa nije održavao. Mi smo sve sad predvideli planski, sedeli s ljudima s pećevi, sa laša, sa klise, sve da ljudima objasnimo, da uvažemo sve ono što lokalna zajednica da traži, da to bude najzelenija moguća regionalna deponija, da idemo u potpuno zelenu komponentu, da vode računa zaštite životne sredine, da ne preuzrukamo bilo kako kome i bilo kakav problem. A onda nas čeka i saniranje postojeće ono što mi zovemo deponija, što je tehnološki gledano smetlište. Ono ruglo pored autoputa kada idete. I koje nam pravi ozbiljne probleme. I to će košta mnogo, mnogo para, ljudi. Mnogo, mnogo para. Pa i centralni prečistač nas čeka nizvodno Dunavom kod nekadašnje fabrike Pobede u Petrovaradinu. To su ogromne investicije. To su investicije od 50 pa na više miliona evra. Da, ali dosta stvari ste započeli koje treba da se nastave. Brati. Novi most koji moramo da radimo. Moramo da radimo. To je most koji treba da poveže Bulevar Evrope, odnosno Bulevar Evrope, Bulevar Patrijarha Pavla, cara Dušana i cara Lazara sa Sremskom Kamenicom preko Ribarskog ostrova. Grube procene da je oko 15 miliona evra. Grube procene. Verovatno će biti više. Kad krene, kad imovinsko pravni zahtevi, kad se reše svi slučajevi, kad sve ona pitanja koje mora se reše, verovatno će biti skuplje. Evo vam govorim sad orijentacijom što su mi rekli. To govorimo o praktično konstrukciji preko vodenog ogledala. Onda imamo centralni prečistač, kreće se oko 70 miliona evra, procena, radi se projekat, deponija isto 70 miliona evra, rekonstrukcija spensa oko 35 miliona evra. Sad kad to saberete, vidite, to je mnogo, mnogo para. A pri tome morate sve ostale stvari da radite redovno, da održate, da asfaltirate, da sređujete učionice, da uložete u dom zdravlja, da izgradimo novi dom zdravlja, da izgradimo novo obdanište, da budemo evropska predstavnica kulture, da deca idu besplatno u obdanište, da pomognemo i povećamo subvencije za decu u privatnom obdanište, da kupimo udžbenike za svu decu u prvom razredu, da obnovimo 50% voznog parka GSP, da otvaramo kulturne stanice, da sredimo kinesku četvrt. I to je sve vrlo, vrlo važno. Da, iako je važno da je Novi Sad jedina lokalna samouprava koja je uplatila u fond za lečenje dece. Nažalost, jedino Novi Sad. Nažalost. Ponosan sam što smo mi Novosađani i Novi Sad uspeli da četvrtu godinu za redom uplatimo iz budžeta sredstva u fond za lečenje dece od teških bolesti u inostranstvu. I mi smo iskreni pravi partneri Ministarstva zdravlja i naše vlade, našoj državi. 30 milijuna dinara smo do sad uplatili u taj fond. I volio bi da smo mogli i više i da se trudimo da uplatimo više. To je vjerovatno najlepša moguća stvar ako ste u prilici da vratite nekom mališanu i njegovoj porodici osmeh na lice, da nekom pomognete, kome je pomoć zaista, zaista potrebna. Ali sam bio poražen sa činjenicom što je ministar Lončar rekao da nijedna druga lokalna samouprava nije uplatila i kad sam čuo da je taj iznos koji je Novi Sad uplatio, a nije mali iznos, nije ni velik, ali nije mali, da je dovoljno za lečenje jednog ili dva deteta. Koliko su to, ako smijem da kažem, skupa lečenja, odnosno skupi tretmani, ako možete uopšte da govorite da je nešto skupo kada je pitanje zdravlja. Volio bi da nastavimo to i treba nam osjećaj da budu ponosni na to. To je pobjeda svih nas. Mi smo ojačali, naš grad je ojačao, mi smo u stanju da izvojimo više para, da možemo pomažemo, da kupujemo udžbenike, da pomažemo onima kojima je pomoć potrebna, da nismo sebični. A znate kako smo to uspeli? Time što smo vodili bolje i štedljivije grad. Time što kod mene uvek ima para u kasi, a ne da fali. Mada ja to kad dobijem, onda svi skoče ove koale i daj pare za ovo, daj pare za ono. Ne, treba ovo, nama treba ono. Polako vi to sad, samo smirite se. I kao što moja opozicija napada da ne potrošimo sve pare što zaradimo. Bolje je tako, dragi Novosađani, da uvek mi manje potrošimo nego što zaradimo,
a treba i više da trošimo, da budemo što efikasniji u realizaciji pre svega kapitalnih velikih projekata, ali uvek je bolje da imate više para nego da imate manje para. Ili mnogo je bolje da trošite manje nego što zarađujete u odnosu na mogućnost da trošite više nego što zarađujete. Jer taj scenariju smo videli, pa to nam ne vodi na dobro, to vam ne otvara radna mesta. Tada nema besplatnog boravka u obdaništima, tada nema besplatnih udžbenika. Moramo da vidimo i oko cene karata u GSP, da vidimo da li možemo korigujemo oko nekih zona, da vidimo ili da pojeftinimo za pokazne karte za đake i studente, da vidimo da pomognemo još nekom roditelju. Roditelj koji ima dva deteta upisana u radosnom detinjstvu, sa ovom odlukom grada, ću štediti jedan iznos koji praktično mu pokriva račun informatike. I mi smo pomogli konkretno, kad pričamo da nešto grad bolje ekonomski stoji. Evo da vidite konkretno šta to znači. Konkretno znači da mi možemo vam pomognemo to. Pre nekoliko dana predsednik je najavio investicioni projekat Srbija 2025. Novi Sad će aplicirati. Sigurno, mi ćemo se boriti da budemo što konkurentniji, što agilniji, da imamo što bolje projekte, da što više para dovedemo u Novi Sad, da uzmemo što više para za Novi Sad i za Novosađane, da što više investiramo. To je moj posao. Moj posao je da obezbedim što više novca za Novi Sad, a ne da se svađam. Ja znam da bi bio popularniji sad da se posvađam sa nekim sa višeg nivoa vlasti, ali ljudi, da vam prevedem, nemamo ništa od toga. Vi nemate ništa od toga. Nema Novi Sad ništa od toga. Moj posao je da zovem predsednika, zovem premijerku, zovem predsednika pokrajinske vlade, da vidimo da dođe više para u Novi Sad. Da sređujemo naš grad, da ovde investiramo više, da mi bolje živimo. To je sjajan projekat Srbije 2025 i po prvi put vidimo jednu jasnu strategiju države ili posle dugo vremena vidimo jasnu strategiju države šta i kako treba raditi i kakvi su planovi i oko puteva i oko komunalne infrastrukture. Velika stvar, ključna, suštinska, strateška stvar podrške mladim bračnim parima, odnosno mladim ljudima da ostanu ovde. Borba da nam deca i unuci ostanu ovde. Vi ste krenuli... Borba opstanka. Pa i ovo što radimo, Emilija, i ovo što radimo, i besplatni udžbenici, i Vidovdanska nagrada, i odlazak na krv, i besplatno za decu u obdaništima, i subvencionisanje u privatnim vrtićima. I gledamo sada, korigujemo cenu đačke pokazne karte, studentske. Pa sve je to podrška da nam ostanu ljudi ovde. I Jugovićevo naselje što se sređuje za ljude tamo da žive. Sve je to podrška našim ljudima. A sve je to podrška da ljudi ostanu ovde. A da li je istina, to znam da interesuje naše gledalce, da će biti oko 500 evra kvadrat? Da, no sad će biti 500 evra kvadrata. Koliko sam razumeo predsednika, da će cena stanova za mlade bračne parove biti još niže. To su nekomercijalne cene, to vam država, da se razumemo, to država subvencioniše. Da bi zadržala ljude, da bi pomogla određenim kategorijama ljudi, da bi pokazali ljudi, možda imate priliku da osetite plus i benefit od dobrog ili boljih budžeta. Ovde projekat Srbija 2025 je veoma bitan i Novi Sad sprema projekte. Mi već imamo određene projekte, pre svega u vodovodu, za vodovod i kanalizaciju, s kojim ćemo izaći. Predsednik je spomenuo Spence, istu rekonstrukciju. Mislim, sam spomenuo da sam govorio da dobijemo pare za projekat, a onda ćemo gledati da vidimo najbolji finansijski aranžman za Novi Sad oko rekonstrukcije Spence. Moramo da vidimo oko stadiona Karađorđa, se tu malo ozbiljimo. Da, tu ste rekli da imate problema. Pa ima problema, ja sam po prvi put javno to rekao. Vidim da svi ostaju ćute. Nisam zadovoljan, vidim da predsednik misli da nije spomenuo stadion Karađorđa. Ili ga je zaboravio, ili ne znam, ima neki drugi stav, vidjet ćemo. A ko je motiv da nemamo jedan lep stadion? Ja ću da se borim, dokle god radim posao, da vam kažem. Dokle god se radi moj posao, ću se borim za novi stadion Karađorđe. Jer mislim da to je jako bitno za Novi Sad, za Novosađane, da je to velika podrška i fudbalskom klubu Vojvodina, da je to podrška zaista sportu i ne samo sportu grada Novog Sada. To vam investicija od gotovo 20 miliona evra, došlo bi 20 miliona evra u Novi Sad na ovoj investiciji. Te pare bi se potrošilo ovde. I plus bi imali mnogo uređeni deo ako rekonstruišemo. Rekonstruisat ćemo Spence, plus novi tržni centar, plus novi stadion. Imate jedan novi klaster javnog, poslovnog, sportskog života u gradu. A zašto je neko protiv? Pa zašto gledaju lične, sebične interese.
A da li imaju oni lokal, nemaju lokal, ko je vlasnik lokala. I ne mogu da razumeju da država neće finansirati izgradnju restorana. Država finansira izgradnju sportskih objekata. I sad to ne možete nekom da objasnite da ne može to. U stadionu treba bude muzej kluba, da bude fan shop, da možete kupite dres, da kupite šal, da možete možda na nekom mestu popijete kafu, a sada niko ne zamera da pečete, sad će vape, burek, motate, pite i ne znam šta, ne može, mislim, ljudi, hoćete da idemo u Evropu, jeste da idemo uređeno društvo, ili hoćete da se pravimo da treba kažnjavamo Novi Sad. Ja ne znam da kažnjavam Novi Sad. Ne, to je država jača od svih, nemojte da imate, država će pobediti sve. Mislim, sve neformalne, formalne grupe, kogod bude kočio projekte, pobedit će država. To je državni projekat, mislim, država daje pare. Ne daje niko od njih pare, država daje pare. Država daje na ovom sadu pare da dobijemo stadion. Neki nisu za to, vidim. Okej. Samo bojim se da će nas usporiti. Neće nas pobediti, ali će nas usporiti. A mislim da je to sjajna vest za sve ljude u Novom Sadu, posebno za navijača fudbalskog kluba Vojvodine. Ja moram da vas pitam još neke stvari koje su me pitali građani. A pitajte, to se me, naravno, tiče Kvantaške pijace i tiče se garaža. Znači, to je ono nešto što njih interesuje bolje i da kažem kada će biti... Ja mislim da Kvantaška pijaca treba da se izmesti, da je odavno treba da se izmesti. Ona je imala svoju funkciju, ulogu i mnogo ljudi danas živi, radi, trguje i niko to ne želi da na bilo koji način ugrozi. Mislim da grad treba pripremi jednu lepu, uređenu veletržnicu na lokaciji koja je idealna za to i da zaista... I oni koji posluju tu i koji prodaju i koji kupuju i koji trguje da ima najbolje moguće uslove za rad na Kvantaškoj pijaci ili veletržnici, kako god se to zvalo. Da bude na dobroj saobraćenoj mreži, odnosno komunikaciji, da ima dobre ulazno-izlazne pravce, da ima dobre hladnjače, dobre tezge, sve te objekte koje je neophodno da uradimo jednu tržnicu kao što je, ne znam, veletržnicu kao što ima Italija, ili ne znam koja već evropska država, da zaista ljudi koji tu posluju, koji dolaze, da imaju i zadovoljstvo što rade u takvim uslovima. I ta tržnica, veletržnica ili Kvantaška pijaca bi mogla bude jedan epicentar trgovine poljoprivrednim proizvodima, ne samo poljoprivrednim proizvodima u ovom delu Srbije. I prosto moramo prihvatiti da Kvantaškoj pijaci nije mesto tamo gde je trenutno. To je potpuno mesto urbanizovano, završili smo most, pravi se potpuno drugi ambijent, tamo treba da idu stambeni sportski kompleksi, druga sadržaja, treba nova ulica tamo se izgrade. Mi sad rekonstruišemo Marka Miljanova ulicu. Prosto nije lepa slika kad vidite one sve razbacane džakove, kese i sve. Ne dovodim u pitanje da ti ljudi treba posluju. Kao što ne dovodim u pitanje da ljudi koji danas, ne znam, na stadionu imaju neki lokal. Treba poslujete, ali imate spens, imate promenadu, imate Merkator, imate neke druge zgrade, ne morate na stadionu praviti klopu, mislim, nije to baš mesto, kako bi rekao. Na stadionu se odigravaju sportska takmičenja, na stadionu se trenira, na stadionu klinci treba da igraju fudbal. Treba da budemo domaćini velikih utakmica, da Vojvodina ima puni stadion, više gledalaca, da igra evropske utakmice, valjda to je poenta. To je poenta. Borit ćemo se sve te stvari, ne odustajemo i još nešto, svi moraju znaju. Država je uvek jača od svih. Od kažem svih, ne mislim naravno od svojih građana, državu čine građani, nego od onih koji misle da mogu da zakoče državne projekte i sebičnih ličnih interesa. To se prosto neće tolerisati. A garaže samo? Garaže, zaboravio sam, izvinjavam se. Mi smo raspisali sad krajem decembra javni poziv, međunarodni poziv za koncesije za 4 garaže, 3 podzemne i 1 nadzemnu. Podsjetit ću građane, radi se o garažama od Trga Republike, time bi potpuno zatvorili Trg Republike za parkiranje i napravili veliki, još proširili trg. Znači, idemo ispod spomenika kralju Petru I. Karađorđeviću, odnosno ispod tog trga. Tu ide garaža, ide podzemna garaža između gimnazije Isidora Sekulić i Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine. Ispod one parkovske površine ostaje parkovska površina, garaža ide ispod, ne dira se parkovska površina. Ide veoma značajna garaža u ulici Modene, ovde u centru grada, i podzemna. I ide predviđena izgradnja jedine, odnosno u ovom paketu, jedine nadzemne garaža, to je
potez Šafarikove ulice, odnosno preko puta Srpskoj narodnog pozorišta i Uspenske crkve. Tu ide najveća garaža, ta garaža ima preko 400 predviđenih parking mesta i time bi izgradnjom te garaže mogli da sklonimo onu garažu koja već 20 godina stoji kao privremena, a to je garaža iza Uspenske crkve, odnosno Srpskog narodnog pozorišta, jer tu po projektu, urbanističkim projektima i projektu uređenja centra grada predviđen lep kamerni park, prelep za porodice, za roditelje, sa malom decom, sa, mislim, malim jezercetom, zaista onako za uživanje i da oplemenimo taj deo grada. A kada možemo očekivati da počnu raditi? Mislim, garaža sledećeg godina će početi izgradnje. Mi ugovaramo o projektovanju i izgradnju garaže. Odmah sve ugovaramo. A privatni investitor ima interes da to što pre reši. Mislim, su u februaru ističe rok za ponudu, da je sad ne pogrešan. I vidjet ćemo... Ne smijem da govorim o ime, pominju saradnice, da ne govorim. Imamo veliko interesovanje za garažu. Od velikih svetskih kompanija. Što znači da je atraktivna ponuda. I da će se rešiti problem. Uspešno smo rešili apoteke Novi Sad sa Benu. To je velika stvar što ušla nemačka firma na 15 godina da upravlja našim apotekama, koje su upravile sve veću gubitak u dubiozu. Prosto državne apoteke nisu konkurentne privatnim na tržištu. Ne možete da se takmičite. Promenjeno opet društvene, političke, ekonomske okolnosti. Nekad je samo grad ima apoteke, a su privatnici krenuli u to i vi ne možete da pobedite u toj utakmici. Prosto nemate ista pravila. Ali dobra stvar, dobra klima, dobra poruka da najveći, jedan od najvećih evropskih i nemačkih farmaceutskih kompanija dođe i investira u naš apotek i da veću ponudu nego što je početna, ako je bila jedina ponuda. Dobili smo pola milijarde dinara. Više u budžetu. Da. Moram da vas pitam, kao potpredsjednik Srpske napredne stranke, imali ste glavni odbor, najavljene su promene u junu mesecu da će se stranka podmladiti, to je predsjednik najavio da se neće kandidovati. Kako vi to vidite? Pa, stranka će se pomladiti ranije. U junu će biti kongres stranke gde će se birati novo stranačko rukovodstvo, gde će sigurno biti novih lica, ali mi ćemo stranku podmlađivati i taj proces je već traje i kroz ovu stranačku akademiju, kroz koju prolaze mladi i ljudi koji su i talentovani, i inteligentni, i uspešni, obrazovani i koji će svakako biti uspešni sutra od nas. Mi ćemo velike promene izvršiti već u toku izborne kampanje, odnosno izbornih radnji, kada budemo prezentovali naše liste i za Narodnu skupštinu Republike Srbije, za Pokrajinsku skupštinu i za lokalne samouprave. Da će biti puno novih ljudi, novih lica. A vi ste insistirali da kongres bude mnogo ranije? Ja sam insistirao, ne bi o ovome pričao, pošto je bila zatvorena sednica glavnog odbora, ali predsjednik je govorio. Predsjednik je rekao. I da sam dobio najveći aplauz. Dobio sam najveći aplauz zato što sam rekao ono što je vjerojatno ogromna većina običnog članstva i članova glavnog odbora razmišlja da je bolje da smo išli po meni odmah na kongres stranke i da smo, da kažem, proloftirali naše redove ili se zahvalili nekima koji su pobrkali lončiće i koji misle da je Vučić tu zbog njih, a ne da su oni tamo zahvaljujući Vučiću. I da bi to pre svega bilo u interesu Aleksandra Vučića, ali razumem, predsednik ima drugi stav, on je preuzeo najveću odgovornost, odgovornost za određena kadrovska rešenja. Na njemu je da spremi odgovor, na njemu je da spremi odgovor i onima koji su nezahvalni, na njemu je da se i zahvali onima koji su umorili. Kogod je u pitanju? Ja time nisam isključio sebe, nego kogod je u pitanju? Prosto stranka mora da zanavlja, da se obnavlja, da princip promenljivosti bude apsolutno nužan uslov za razvoj stranke, za napredak stranke. I verujem da ćete to videti, da ćemo svi to zajedno ispratiti u narodu. Prvo da, ja jesam izašao s predlogom da predsednik odmah zakaže kongres i da pre izbora idemo u taj proces. Predsednik je smatrao da nije momenat i da on preuzima apsolutnu odgovornost i da idemo najprve na izbore, pa ćemo onda unutar stranačke izbore, mi ćemo imati posle ovih parlamentarnih, pokrajinskih, lokalnih izbora, unutar stranačke izbore, koji će se završiti sa kongresom stranke na Vidovdan i izborom novog stranačkog rukovodstva. Ja mogu da razumem
želju Aleksandra se povuče, ali ne podržavam apsolutno i mislim da to vrlo, vrlo loša priča i za SNS, ali i za celu Srbiju. To nije ista stranka sa Aleksandrom i bez Aleksandra. Rekli ste da... Velika je to razlika. Sebe to... ne vidite? Pa ne vidim, mislim, prosto ne mogu zamisliti. Ja stvarno ne vidim ko ću to da, mislim, preuzma, kako da... Ne mogu da znam. Ne sada je to nešto što mi treba da izgovorimo, ne znam ja kako. Prosto gledate sad, nije to isto da li imate najboljeg igrača na terenu ili nemate. Moramo da imamo neko ko je lider, ko može da povuče, ko može da vodi ceo tim. Ko je obezbedio i rast ove BDP-a iznad svih očekivanja ove godine? Ove godine će imati najveći rast. Sa Irskom u Evropi imamo najavljen projekt Srbija 2025. Imamo stabilan kurs već 8 godina. Imamo 17 manje država koje priznaju takozvanu nezavisnost Kosova. Imamo ispod 10% rekordnu stopu nezaposlenosti. Imamo najveći priliv stranih investicija u ovom regionu. Tučemo ih više nego svi oni zajedno puta dva. Pobeđujemo ih sve zajedno puta dva, a Srbija ima više stranih direktnih investicija. Radimo nikad više autoputeva. To je pričamo o Zlatnom dobu i Tita. Pa nije se ovoliko autoputeva gradilo kao što se sad gradi. Pruge obnavljamo. Prave se brze pruge. Mostove. Vojsku opremamo. Posle 40 godina vojska dobija savremene odbrambene sisteme i oružje i oruđe. Policija je danas mnogo, mnogo sređenija, uređenija, opremljenija, spremnija. Pogledajte koliko se obrazovanje ulaže. Pogledajte samo u Novom Sadu koliko dajemo i predškolsko i školsko obrazovanje. Prihvatili smo koncept dualnog obrazovanja, to nam je spas, ljudi, da ostanemo, bre, da opstanemo na prostorima. Nestaćemo, ne budemo li se pripremili za sve ono što vas čeka u budućnosti. Nestaćemo ko narod, ko građani, ne vredimo, možda da držite 103 pridike, nema toga ništa. Mi moramo da učimo, da radimo, da se borimo još više, da imamo više dece. Nema ko nema više dece. Mislim da je Aleksandar iznao skoro podatke razlike između Turske i Srbije. Ne u apsolutnim brojima, koliko im njih ima više nego nas, nego u procentima, u relativnim brojima. Koliko je Turska ima mlađu populaciju od Srbije. Nama cela jedna generacija između Turske i Srbije vam fali, u građana Srbije. Generacijski su jedno ispred nas, Turci. Generacijski su otišli ispred. I sad mi pravimo se kao, pa to ne se ne tiče, ajde vidim ja gde danas pijem kafu i gde sam sutra na dočeku. Pa to je lepo, ali moramo razmišljamo i o našoj deci, moramo da zaista pokažemo kako da zadržimo bar najveći deo dece ovde na ovim prostorima. Najlakše kuka, te odlaze svi. Šta od toga ima? Pa svi će otići ako kukamo. Pa daj da vidimo kako da ih zadržimo. Pa da pomognemo nešto. Pa daj da ojačamo. Pa daj, moramo da idemo to da plata bude 900 evra do 2025. godine. Videli ste, najavio novo povećanje, predsednik, novo povećanje plate za medicinske sestre, najveće povećanje. Se borimo da određene profile zadržimo, da nam rastu svake godine plate i penzije. Da nam penzije odu na 400-450 evra prosek. Pa smejali su nam se i kad su rekli da prosečna plata će biti 500 evra. I to je bilo, lažete, izmišljate. Smejali su se za sve investicije koje smo najavili. Sve im je bilo smešno i sve je nevalja i na kraju se sve to desi i to bude. Samo što mi brzo zaboravimo, naravno. Kao što smo u Novom Sadu sve slušali priča, će ovaj tržni centar potonuti, ovo će nestati, ovo će se istopiti, ovde nećemo vratiti spomenik kod Pupinove palate, ovde nećemo vratiti Kosturnicu, ovde nećemo zeleniti park, ne betonirat ćemo park. I onda vidite da zasadimo preko 400 stabala u jednom danu, a inače predviđeno 700 i nešto stabala. Hoće li Novi Sad biti zeleni evropski grad? Prihvatite da ne budemo nekorektni ljudi. Mi volimo Novi Sad najviše. Ja volim Novi Sad koji osuđuje najviše na svetu. Najlepši, divan grad. Naš grad, najlepši naš grad. Ali da ne budemo nekorektni prema Beogradu i Beograđanima koji su krenuli pre nas u tu kandidaturu. Rekao sam, neko oni krenu prvi, a mi ćemo se, kako to u Novom Sadu doliguje, lagano, lepo pripremimo za neki novi ciklus. A vi znate, kad se mi kandidujemo za neku evropsku titulu, mi to i osvojimo. Bar smo dva puta pokušali, dva puta smo osvojili. Da, jedini smo grad van Evropske unije koji ima dve titule. I predstavnica mladih i predstavnica kulture. Mislim da pitanje zaštite životne sredine, ekologije i celog korpusa
propratnih stvari koje prate te oblasti dolaze sve više u fokus i bit će. I, nažalost, tu dolaze do politizacije, da te stalno neko predstavlja da neko hoće nešto betonira ili da asfaltira, ne znam nije šta, da seče drva, ja niko ne spominje koliko se mnogo više ulaže u zaštitu životne sredine i koliko se ulaže u nove zasade. Veoma sam zahvalan profesoru Orliću i svim njegovim kolegama koji su u stručnom savetu za ozelenjavanje i unapređenje zelenih površina grada Novog Sada. Mi smo dobili strategiju, jasnu viziju šta treba dalje da radimo. U ovoj akciji do kraja februara bit će zasađeno preko 7000 stabala i 40.000 drugih rastlina u Novom Sadu. Sad niko više ne priča da se betonira Limanski park. Jer to me smešalo da priča neko betoniranje limana, a liman je verovatno onako baš poprilično izbetoniran deo grada od ranije. Mislim, kao da neko ima neke loše namere, ljudi, pa zašto bi to neko radio? Što bi to neko radio? A sad samo obrnite situaciju. Pa valjda ja kao gradonačelnik navijam da građani budu zadovoljni. Valjda je moj cilj da uradim nešto što će građani pohvale. Valjda je moj cilj da budu građani zadovoljni, a ne da radim nešto loše. To bi da je potpuno obrnuta priča. Ja ne znam ni koliko laža sam već odgovorio u toku ove 2019. godine. Više ne obraćam pažnju. Potonuće promenada, srušit će zgrade okolo, nestaće voda, Karađorđe će nestati, neće se vratiti Kostunica i spomenik ovde ispred Pupinove palate, gde smo nekad inače srušili Jermensku crkvu, da bi proširili bulevar Mihajla Pupina, ne ja lično, ali neke prethodne generacije Novog Sada. Onda, šta je bilo, da nećemo zeleniti bulevar Despota Stefana, nećemo zeleniti Sent Andrejski bulevar, neće biti zeleni krov na promenadi, ma ne znam, ne mogu da ispratim šta sve neće biti. I sve se to desi i betonirat ćemo Limanski park, i sve se to obije kao, ne znam, nija lopta o zid, otpadne kao blato s točka i nikom ništa. I niko nikad te ljude ne pitao, pa a šta sad kažete, vi ste tvrdili, rekli ste ću da srušim Spence, pravili su peticiju da se ja zaustavim na bageru na Spence, ja ljudi ću da obezbijem projekat za rekonstrukciju Spensa, pa možda ako budem tu ću da rekonstruišam. A šta ste vi uradili? Napadali ste me fabrike što se dolaze u Novi Sad. Da ne valje fabrike. Pa zahvaljujući tim fabrikama nama deca idu od 1. januara besplatno u obdanište. Nama je bolje budžet. Napadate me za nove građevine. Pa bez toga ne možete puniti budžet, prijatelji. Ne možete puniti budžet. A ja sam zaštitio gradsko jezgro. Zaštitio sam i podgrađe Petrovaradinske tvrđave. Zaštitio sam i Almaški kraj. A šta ste vi tačno radili? A hoćete neko da ih pita ikada, a šta nam je sa Pobedom, Jugoalatom, Jugodentom, Motinsom ili 27. martom, Nov Kabelom, Milanom Vidakom, Livnicom, Hinsom, Malvusom, šta je sa Centrom Slavijom, šta je sa Bazarom, šta je sa Stoteksom? Hoćete neko da pita, a gde su nam te firme, fabrike nestale? Desetine hiljada ljudi ostalo bez posla. Pa kad se to desilo? Pa kad se to desilo? Možda da je neko pita te stručnjake koji pričaju da ne valja što dovodimo nove fabrike. A gde ljudi da rade? A gde ljudi da rade? Samo neko da mi, ja bih volio da mi kažu, a gde ljudi da rade? A kako da rade da ne dovedemo fabrike? Kažu dajte subvencije. Ma dajemo subvencije da naš narod radi. Da naše građani primaju plate. Nisu velike plate. Nisu, evo Liru i Aptivu su trenutno 50.000 minimalna plata. Znamo da nije to veliko iznos. Ali znate šta? Mnogo je bolje da imate 50.000 dinara platu nego da nemate ništa. Pa će da dođe najveći proizvođač proizvoda od čokolade i kakao. Beri Kalebo. A ni to ne valja. Kad je došao Continental sa istraživačkom razvojnim centrom u tu toliko osporavanu Pupinovu palatu, gde će biti proglašen najlepši office space Continentala u celom svetu. Inače, njihova inovacija mislim da je pobedila na nekom njihovom internom konkursu, inovacija odavde. 400 imaju već inženjera, 400 zaposlenih. Mislim da je 18 ljudi su vratili iz naših 18 inženjera su vratili. Naših 18 su vratili. Znam, nema kažem, mali je broj. Pa mali je broj, ali nešto se vratilo, nešto se dešava, ljudi. Bolje smo 18 vratili nego da je 18 novih otišlo. Ili da se oni nikad nisu vratili. A znate zašto se vratili? Pa zato što su videli da postavimo bolja država za život, zato što su videli da te firme zbog kojih su nekada odlazili u inostranstvo da rade, danas te firme
vam rade u Novom Sadu u Srbiji. Zato su došli. Ja moram samo da vas zamolim, pošto će se ova emisija emitovati u celoj Komnet mreži, da pozovete građane da posete Novi Sad i da vide, jer mi smo svi kada odemo negde jako ponosni na Novi Sad i pričamo lepo. Da pa pre ćete čuti lepo ono... na Novom Sadu, Emilije, od gostiju, nego Novosađani uvek imaju neku zamerku, ali valjda je to prirodno i normalno. Ja često zaboravim što mi sve imamo u Novom Sadu, onda kad vam dođu prijatelji iz drugih gradova iz Srbije ili stranci, onda kažu divan vam je grad, lep je grad. Naravno, ne umanjujemo i ne bežemo od problema koje postoje. Mnogo toga smo radili u Novom Sadu, ja sam ponosan, ali nisam potpuno zadovoljan. I ne mogu nikad biti potpuno zadovoljan, mislim da smo morali još više da uradimo. I mogli smo još više da uradimo. I sebi to nikad neću oprostiti što još nešto nisam uradio, što sam mogao da uradim u jednom danu, u jednoj nedelji, u jednom mesecu, u jednoj godini. Ali mnogo dobrih stvari se dešavaju u ostalim gradovima širom Srbije. Svi gradovi se probudili. Svi gradovi nam imaju bolje budžete. Sve opštine nam imaju stabilniju situaciju. Pogledajte koja je to nivo investicije u svakoj opštini. U najmanjoj opštini koliko se dešava stvari. I u manjim gradovima koliko se dešava. U Beogradu, Novom Sadu i Nišu, da ne spominjem, mi smo veliki gradovi. Ali i manje opštine, i manji gradovi. Gledajte koliko se probudili, koliko je to aktivnije. Koliko su ljudi orniji za rad. Koliko je bolja atmosfera. Je sad što mi volimo uvek da gledamo da je crno, da sve, da što su bolji uslovi, da su veće očekivanja, i što je uvek se lakše razočarati nego biti zadovoljan, da je to očigledno jedna komotnija pozicija. To je druga stvar, ali realno, u realnom prostoru i vremenu, mnogo stvari se popravilo. Mnogo stvari se promenilo. Promenilo se na bolje. I ne treba stati. I niko od nas nema zabludu da je zavladala utopija i da je ovde sve bajno i sjajno. Ima mnogo problema, ima mnogo izazova. To je život, bit će, toga stalno će biti. Ne sklanjamo mi to ispod tepiha, ne guramo, naprotiv. Pa zato tome se i priča, ali kad su gurali ispod tepiha, 400.000 ljudi ostao bez posla u Srbiji. Evro je ojačao za 50% u odnosu na dinar. Bio 78 dinara, pa su predali na 120 dinara, 2012. A rekli da onaj Božić Đerđelić, što se hvalio da spava kod tetke na kauču, on je rekao da je svetska ekonomska kriza razvojna šansa Srbije. Mi smo ostali bez 400.000 radnih mesta. Pa imali smo minus BDP. Nikakav privredni rast. Znate li da danas u Srbiji se više 30% troši gas za industriju nego prošle godine samo? Pogledajte koliko je potrošeno goriva. Ne cena goriva. Ne govorimo o količini goriva, koliko se više troši. Novi Sad ima za poslednje 6 godina 20.000 kola više. 20.000 više kola imamo. Što nam s druge strane pravi izazov kako da uredimo saobraćaj, parkiranje, javni prevoz, kako širimo pešačku zonu, zaštitu životne sredine. Ali 20, to je isto odlika standarda. Pogledajte koliko je poskupila cena nekretnina u Novom Sadu. Pa što to niko ne kaže? Koliko je bilo juče cena nekretnine, koliko je danas cena nekretnina? A što se to desilo? Pa kako se to desilo? Pa ne dešava se to slučajno. Pa nije to tako neko kao je sada poskupi nekretnina. Pa nije nego vam se dešavaju stvari, dve evropske titule, nove fabrike, nove investicije, veća potražnja, dolazak novih ljudi, bolji standard, veće plate. Zato se to dešava. Niži stambeni krediti. Pa nama, meni nude sad kredite za grad. Ja 8 godina nisam zadužio grad, ni jedan dinar, ni jedan evro, ni jedan dolar. Sve sam plaćao, vraćao tuđe kredite, vraćao tuđe sudske presude, sve ono što me zadesilo. I nisam kukao, šta da radite, takav je život, takav je ovo posao. Zadužili su grad prethodna gradska administracija, po kamati od 6,2%. Danas grad dobija ponude na 1,2%. A sad najbolje vidite. I sad će kažu da je to. I sad kaže neko, upropastili ste Novi Sad. Mi smo upropastili Novi Sad. S čim? Sa dve evropske titule. Pa mislite da to kao dobijete tako. Kao odete, kao pa dovolim daju, kao evo vam izvojite evropsku titulu. Kulture, baš smo mislili vama da damo, nam je dosadno. Ako od vas ništa ne volja, mi vam damo evropsku titulu kulture. Pa kako nam je duplo, povećao se za duplo broj turista. I stranih i domaćih. Pa kako nam je budžet duplo veći? Bez kredita. Bez zajmova, bez zaduživanja. Pa kako imamo nova obdaništa, pa kako imamo nove škole, kako imamo nove bulevare, kako imamo nove fabrike. Kako se to dešava, kako smo završili most, kako mi misle da to ništa ne valja, to se sve dešava.
nek pričaju oni šta hoće, da iskreno kažem. Ja verujem u objektivan sud Novosađana i naravno svih građana Srbije za celokupno stanje u Srbiji. Kako građani budu rekli, tako će biti. Isključivo i jedino će tako biti. Kako građani budu rekli. Ja znam da sam i ovih 8 godina zaista posvetio Novom Sadu. Maksimalno živeo i radio za Novi Sad. Da li sam bio najbolji ili nisam, tu uvek da uvek želite bolje. Ali moje namere i želje su bile čestite i fokusirane na nešto što će ostaviti pozitivan trag u razvoju Novog Sada, jer ja ne želim za to da budem bogatiji, nego želim da sutra moji sinovi i sutra i unuci mogu da se prošetaju kroz Novi Sad, kažu ovo je urađeno kad je naš tata ili deda nešto radio za Novi Sad. Mene to vodi. E sad, da li sve u politici to vodi, ja ne znam. Verovatno ima oni koji imaju druge motive. Ali meni je to životna želja da ostane neko kaže, e, to se tada desilo. E, tad je ovo urađeno. E, tad smo imali dve evropske titule. E, tad su stigle neke fabrike. A ne ove kao što smo ugasili 20 fabrika. No, nestale nam industrijske zone, bre, cele. Cele nam industrijske zone nestale. I nikom ništa. Pa što nisu stručnjaci završili centralnu kuhinju? Pa kako oni to sve znaju, oni su toliko dobri i sve stručni i sposobni i oni bi sve znali kako treba u Novom Sadu da se uradi. Pa sve su upropastili, bre, ljudi. Fabrike nam sve zatvorili, bre, sve sam vam nabrao fabrike. Nadam se da ćemo naći privatnog investitora, da ćemo rešiti ono ruglo od centra Slavine, hladnjače, nekadašnje kad ulazite u Novi Sad s autoputa, da će rešiti se oko Azotara isto. Azotara koja je isto privatizovana u njihovo doba, spektakularno. Pa pogledajte na što izgleda, na što liči. Tu su onog doveli nekog bivšeg makedonskog ministra koji je pobegao u bekstvu par. Tako su oni vodili vam ekonomiju, privredu grada Novog Sada. Ti isti koji danas lepe neke nalepnice i oblepljuju gradsku kuću. Pa to se ne radi, ljudi. Ne lepite plakate na gradsku kuću. To nikad niko nije radio. To nije novosadski. To nije pristojno. To se ne radi, ljudi. I tu imovina svih Novosađa. Jeste, ali imate posla sa neodgovornim ljudima. I još nešto vam kažem, ja njima iskreno verujem kada oni kažu da će proterati fabrike i investitore. Oni su se dokazali da su uspešni. Pa oni su pozatvarali sve novosadske fabrike. Pa njima je to politika da zatvore sve novosadske fabrike, da ljudi ostanu bez posla, da ljudi ostanu bez posla, da građani ostanu bez posla, a da onda oni to pripreme svojim burazerima, ostalim tajkunima, da još nešto Mišković, Šolak, Đilas kupe, pa da onda oni mogu to posle da trguju. Inače, to u centru Slavinu hladnjaču, to je Mišković kupio i nije ništa teo da uloži. Iako smo sve pomogli urbanistički, sve što je bio predlog od investitora, mi smo radili. Nisu mrdnuli 6, 7, 8, 10 godina koliko drže to. Drže tako lokacije za parložene, uništene, čekaju neku svoju kombinaciju da urade. Eto, to je njihova bila politika. To su vam rezultati njihove politike, ljudi. Nemoj da zaboravimo te stvari. Dobro je što smo i danas sveli se na nivo da raspravljamo ili došli u stvari bolje rečeno na nivo da raspravljamo da li plata u liru i apti u 50.000 će biti 60.000. Zašto do juče nije bilo plate i nije bilo fabrika. A dolazi nam još najmanje dve kompanije. BMTS dolazi, Bosch male turbosistemi. Sjajna nemačko-austrijska kompanija. I dolaze nam, vidjet ćemo da li je Japanci ili Nemci još ili u Novi Sad. A imamo ponudu da prodamo sad kompletnu industrijsku zonu Sever 4. Da, to ste govorili o tome. Vidjet ćemo sa državom kakve su nam dalje projekcije oko investitora. Ja sam optimista, samo da ne bude neke neozbiljne, neodgovorne politike. I da na kraju hoću da... To će građani, da, pošto imate mnogo obaveza, da se zahvali vama i svim vašim saradnicima na Novosadskoj televiziji, svim zaposlenima na saradnji. Vi ste bili uvek sa nama na licu mesta, mogli pitate da vidite šta se dešava. Puno hvala na tome. Hvala i ljudima koji se ne vide iza objektiva, iza kamera su, iza stativa, zaslužuje su što mi imamo priliku da se obratimo i razgovaramo pred Novosađanima. I koristim priliku da svim Novosađanima putem Novosadske, naše Novosadske televizije, čestitam predstojeće praznike, novogodišnje i božićne i ljudima koji su već proslavili Božić, da poželim svako dobro, od Boga dobro zdravlje, malo junačke sreće i da se borimo u učionicama, fabrikama, ustanovama, da se borimo idejama, olovkama, knjigama, laptopima, znanjem za naš Novi Sad i za našu Srbiju.
Hvala vam puno na razgovoru. Hvala. Kako gradonačelnik kaže, idemo još jači u 2020. godinu. Hvala puno.